Našla sam svet, gde novu radost budi beskrajni let. Sve divne stvari opet deseti se, i više ništa nije isto, baš kao roller coaster. Jer popir si snove ostvaruju, kao pop, kao sip si nađi magiju, nađi svoj, budu s nam, budu s nam, bez brige budi i uvek znaj. Reći te, magične, ja ću ti biti prijatelj. Jer popije si snove ostvaruju. Leteći novac. Vidi, čata, stvarno se talentovana za... Stvarno mislite? Sviđaju vam se moje vesti i članci? Znači, radit ću za Pixville Hroniku? Hvala vam, hvala, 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 hvala! Vesela je završila. Želite da sklopimo ugovor? Važi! Gde da potpišem? Pokušavam da ti kažem da si veoma talentovana, da iskopaš beskorisne informacije. Beskorisne? Možete li da mi pojasnite? Beskorisne, glupe, dosadne, besmislene, banalne, lažne! Dobro, shvatam. A moj članak o Loli? Leteći piksivili. Koliko piksivila znaš koje ne umeju da lete? Da, ali ona leti unazad. Nije li to neverovatno? Dobro, dobro. Možda ima malo problema sa retrovizorima, ali... A? Šta mislite? Poranila si danas. Tupane jedan. Ja sam rođena da pišem vesti. Ti si sama vest, čata. Najdalje izbačena mlada novinarka u Pixivilu. Hej, moja nova haljina. Pomerila si času. Dong. Pauza je gotova, vidimo se. I sad opet moram u dugu kupovinu da kupim još novih stvari. Posao kupovina uvijek isto. Ništa se zanimljivo ne dešava u ovom Pixvilu. Noći dumara muna okolo i nigde ništa zanimljivo da se desi. Ovi grad je dosadan. Granti ide na sever! Odlično, idemo!
Zdravo! Dobar dan, komisija! Ovo je prava misterija. Kao da postoji neka nevidljiva sila koja je pokupila sam novac iz kuća. Vidi, trag! Pixi novac! Pixi novac! Pixi novac! Pixi novac! Pixi novac! Vidi, Čata, još Pixinov! Ne izgovaraj tu reč! Gnomi imaju odličan sluh kada se spomene Pixinov. Dobrodošle u kraj patuljaka! Morate da platite ulaz! Šta imate, devojke? Šta kažete na Pixinovac? Može! Dajte nam ulaz! Će nas odvesti do moje kasice prasice. Evo traga, tu muziku sam čula i sinoć. Pratimo je. E, ovo ja zovem životnim stilom patuljaka. A to je samo početak. Magična flauta je učinila čuda sinoć. A sada će nam pomoći da opljačkamo Pixvillsku banku. Neće nam sve stati u bazen. Bravo, Rekse! Hej, gde je Floksi? Za ime patuljaka, ovo čudo ni top ne može da otvori. Daj ga meni, mlakonjo. Uopšte nije teško otvoriti kasicu prasicu. Ja! Wow, opasno je ovo tvoje presence. Moja mala Granti je zaštićena činima protiv razbijanja. Ključ. Batač plamena. Bazuka. Kažem ti, Rekse, ova kasica se baš ne da. Granti! Mnogo si mi nedostajala. Hvatajte tu Pixivilu. Prase je naše. O, ne! Ovo je zaista zabrinjavajuće. Ne brinite, gospodine Grind. Oslobodit ćemo Milo Cat, vidjet ćete. Ma ja pričam o svojim parama. Ta zla magična flauta će me ohrobiti. Ako spasite loket, spasit ćete i svoj novac. A to će biti besplatna reklama koja će privući klijente. Besplatna reklama? Stvarno? Da. Ovo je poslednji put da si me nagovorila na ovako nešto. Pogledaj mi kosu, čupava sam. Tiho, čuće nas. Sviraj, Floksi! Jao! Hej, Pixi, novac koji govori, sve to moje! Nisam ja tvoj poklon, glupane! Uzimaju naš teško stečeni novac. Zaustavite ih. Kako se usuđujete, vidjet ćete za ovo. Otrove!
čata. Moje pare, moje pare, moje pare. Ne! Šta vi to radite? Pokušavam da se utešim. Naše pare! Naše pare! Naše pare! Naše pare! No, ovako više ne može. Pixibilskoj hranici je potrebna neka udarna veća. Ovo je najveća vest koju je Pixville ikada imao. Sad naš pixibilski novac su ukrali patuljci i... Moja je! I to sve uz pomoć ove magične flaute. Hoćete da čujete kako svira? Izlazi napolje! Otvaraj! Eno ga! Šta? Naše pare! Naše pare! Naše pare! Naše pare! Naše pare!